Nedavno je, gospodine Ćiriću, organizovana prodaja imovine Suka, kako je tada rečeno, javnim nadmetanjem. Međutim, ipak vi ste u samom startu ukazivali na neke možda pojmovne nepravilnosti s obzirom da su ponude bile dostavljene u zatvorenoj koverti. Ta prodaja nije uspjela, ali evo da prokomentarišemo i samu tu problematiku na početku, a i šta dalje sledi posle neuspjele prodaje. Znači, oglas je objavljen i u oglasu stoji da se prodaja vrši javnim nadmetanjem. Međutim, najverovatnije da se radi o tehničkoj gresci, jer u samom sadržaju oglasa i samog sadržaja oglasa može da se zaključi da se radi o prikupljanju javnih ponuda. I to se i obistinilo, da je greška u samom oglašavanju i znači dostavljene su dve ponude, s obzirom da se radi o prikupljanju javnih ponuda. Ukoliko je ponuđena cena ispod 50% od procenjene vrednosti, stečajni upravnik je u obavezi da zatraži saglasnost odbora poverilaca. Nezvanično saznajemo da odbor poverilaca nije prihvatio ponude i da je na predlog stečajnog upravnika određen novi način prodaje imovine stečajnog dužnika, naime radi se o prodaji neposrednom pogodbom. Da li na ovakav način sada radnici zasigurno mogu da imaju veće šanse da ostvare svoje interese? S obzirom da se radi o novom načinu prodaje imovine stečajnog dužnika neposrednom pogodbom, svi poverioci, a za nas u sindikatu su posebno važni radnici kao poverioci, s obzirom da ima razlučnih poverioca, da će ovim načinom prodaje na neki način biti zaštićeni. Kada to kažem, imam na umu da je stečajni upravnik u obavezi da ukoliko bude ponuda ispod 50% od procenjene vrednosti, zatraži ponovo saglasnost odbora poverioca, ili ukoliko određuje početnu cenu ispod 50% od procenjene vrednosti, takođe je neophodna saglasnost odbora poverioca. Da li znate za kada je zakazana prodaja neposrednom pogodbom? Za sada još uvek nemamo zvanične informacije, ali se nadamo da će tokom ili početkom narednog meseca biti prodaja imovine stečajnog dužnika AD Suk. Ali ono što je dakle jako važno, to je da na ovakav način ipak radnici u većem delu ostvaruju svoje prava. Za sada, znači, imovina neće moći da se proda ispod 50% od procenjene vrednosti, a procenjena vrednost je nešto više od 77 miliona dinara.